ovo što si pitao za zašto jeste suštinska stvar, to jest mogao bih da kažem da, i to često iznenadi ljude jer upravo očekuju, aha, sad ćeš ti meni da kažeš kako da stojim, kako da se krećem. Da, ima i to, ali to dolazi kao posledica nečeg mnogo bitnijeg. Na tom nekom strateškom konceptualnom nivou, to je to pitanje zašto. Zašto želim ovo da ispričam? I tu ulazimo u ono što smo načeli prošli put, ali sad mogu da ga ste neke sa nekom širom slikom, da kažem, da se osvrnemo na to. Ja svakom klijentu kažem, kad mi on kaže treba da kažem to i to, to jest treba da pričam o svom proizvodu, potpuno zaboravi sadržaj, potpuno zaboravi šta treba da kažeš. Ne zanima me sadržaj dok se ozbiljno ne pozabavimo ko je preko puta tebe, a kad kažem ozbiljno, stvarno uđemo u ozbiljnu analizu šta ti ljudi misle o ovoj temi i o tebi, kako imaju možda predrasudu, predznanje. Znači, pravimo neki detaljni scan, to jest neku procenu kako, ko su ti ljudi, koja je publika, zatim taj kontekst, ta neka spoljna realnost, je li to ujutro ili uveče, je li to nakon 600 govornika pa su ljudi već umorni, jer da li je to nakon ručka, da li imaš 5, 10, 15, 20 minuta, da li je on, online ili uživo, što ćemo se isto pretpostavljam dotaći. Tek kada to skeniramo, taj neki pregled realnosti, možemo da donesemo odluku ne šta treba da kažemo, nego šta hoćemo da postignemo.